Predsednik Vučić je izjavio da je dobio izvinjenje od ministra inostranih poslova Sergeja Lavrova i predsednika Ruske federacije Vladimira Putina zbog neprimerenih objava Marije Zaharove na društvenim mrežama. Sama Zaharova izjavila da je pogrešno protumačen njen tvit i da je imao za cilj da pokaže aroganciju američkih zvaničnika. Zamolili smo naučnog savjetnika Dragana Petrovića da prokomentariše ovaj diplomatski incident. Pa vidite, obično u svetu međunarodnih odnosa i diplomatije se može i metaforički na jedan suptilan način, a to se i dešava, pa posle i demantima, i odrediti svoj stav prema nekom fenomenu. Očigledno je da Rusija ukupno ne može biti zadovoljna sa Vašingtonskim sporazumom iz više razloga, nekim tačkama posebno nezadovoljna, a negde nezadovoljna svojim odnosima sa Srbijom, i pošto su ovde Američke države monopolizovale neke stvari. U svakom slučaju, ne mislim da je njena reakcija bila ni samovoljna, ni slučajna, i da ona pokazuje određeno nezadovoljstvo Rusije ukupnim i suštinom i formom makar dela Vašingtonskog sporazuma. Ti demanti i reakcije jesu na neki način jedan faktor, ali mislim da u celini to nije jedan izolovan eksces, već verovatno stav Rusije da nije zadovoljna ukupnom i suštinom i formom Vašingtonskog sporazuma. Iako su ruski interesi suprotstavljeni sa sporazumom u Vašingtonu, ona ostaje prijatelj Srbije na međunarodnoj političkoj sceni. Rusija je stalna članica Saveta bezbednosti i njoj je zaista stalo da se poštuje rezolucija 1244, što je ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov i potvrdio u telefonskom razgovoru sa predsjednikom Vučićem. Lavrov je Vučiću stavio do znanja da Rusija neće odustati od svoje pozicije prema Kosovu i dobrih odnosa sa Srbijom.